1, 2, 3, otvorite, cure. Wow, imam picu ovdje. I ja, ali smrznuto. Ne to. Vau! Je li to zlatna premium pizza? Vau! Radije bih je sada probao. Što je na tome? Neke školjke? I kao što je to? Ne, hvala. Radije bih ih se riješila. Fuj. Pa, ovako je malo bolje. O, cure, žao mi je. U redu, pokušat ću. Nekako je čudno i potplat je bezukusan. Uf, a sir tako smrdi. Uf. Probajmo koru. U redu, zapravo je u redu. Da, super, pa ostatak ide u smeće. Samo ću pojest mrvice, napraviti sendvič od njih i pojest ga. To je dobro. Gotova sam. Tvoj red, cure. U redu. O, to je moja omiljena pepperoni. Wow, rastezljivi sir. Tako je dobro. Neću jesti koru da stane više nadjeva. Ukusno. Volim picu. Želim sve odjednom. Stavit ću to kao sendvič. I kora dolje. Anije, mogla si samo pitati. Pa, moja četverospratna pizza sada me čeka. Vau, nekako stane. Pa, to je to. Tvoj red, Chris. Ovu ciglu, kako da je pojedem? Ne. Poslužite se, djevojke. Čekaj, trebam kuhara. Odlično, učini nešto po tom pitanju. Odmah, gospođice, moj super roštilj će ga ugrijati u trenu. Wow. Pa, što misliš? Pa, je li spremno? Super, pokušajmo ovo, tvoju hranu za siromašne. Zapravo ću je izrezati na komade, neću je jesti kao pećinski čovjek. Kakva grozota! Zašto se smijete, djevojke? To je nakarada. Ne. Stani, želim biti prva. Bao. Samo makaroni? Pa zašto ne? Pokušat ću. Zapravo, nešto nedostaje. Tako je, kečap će popraviti sve. Više, više i više. Pa, Chris, ti ništa ne razumiješ. Sad ću još više staviti na vilicu. Oh da, to je ono što trebaš. Nerealno je ukusno. Želim još. Što gledaš? Otvori svoje... U redu. Što je to? Što misliš, Nancy? Što? To je jelo iz restorana, ali imam neke rezance u šalici. Što radiš, Ani? Nisi dostojna ove tjestenine. Imam ideju. Hej, Anije, dopusti mi da ti platim i zamijenit ćemo hranu. Hej, sve ti moli. Dobra djevojka, napokon jelo dostojno mene. Pa vi, a izgledaju sretno. Pa dok su djevojke ometene, mislim da mogu uzeti novac za sebe. Nitko nije ništa vidio. Sada ću početi. Ne, ja ću. Ne, cure, ja ću početi. Što? Što su uopće te stvari?
Kako se to radi? Oh, daj mi to ovamo. Pokazat ću ti. Otvoriš vrećicu, uliješ u kipuću vodu. Onda trebaš promiješat i kava je spremna. Voila. Hej, što? Kava. Je li to kava? Izgleda odvratno. Okus je još gori. Prestanite se smijati, djevojke! To je odvratna sluz! Bingo? Pa ideja! Što je tu? Nekako sam to popila. Odvratno! Sveta majko! Ja sam sljedeći. Starbucks kava? Hura! Kako ukusno. Skidam poklopac. Koliko ima šlaga? Zašto je završilo tako brzo? Hajde, Annie! U redu. Wow, ovo je set. Šećer. Volim šećer. Jupi. Hej. Ulala. Dobro. Kakva velika salveta. Baš za moj nos. Annie, nešto ti visi tamo. Stvarno dugačka šmrklja. O ne! Šta je to? Aču! Kakva glupost. Čini se da je kava. Miriše ukusno. Probati ću. Pa, odlična kava. To je ono što trebaš. Čemu se smijete? Moji zubi. Dobro je da ima vode za ispiranje. Je li to bolje? Hej, cure, što je to? Vau, kakav ogroman burger. Sad ću ga pojesti. Neka vrsta malog burgera. Što? Pa, napokon. To je ono što volim. Da, Nancy, uzmi bušilicu. Kakva je to buka? Annie, jest ćeš kao divlja životinja. To bi bila šteta. Hajde, tako je ukusno. Ups. Ne. Pa, što se događa? Bolje da jedeš. Ne izgleda ni kao burger. Od čega je uopće ovaj nadjev? Ideja! Kečap i sendvič će sve popraviti. Sada pokri pecivom i možeš ga pojesti. Nije loše. Umaci mogu spasiti svako jelo. Okej, mislim da je postalo još odvratnije, ali znam. Konobar, hvala. Sad nestani. U redu. Pa, nije moguće jesti burger bez rukavica. Ne. Dođi mami, došao. O da, to je ono što razumijem. Prava hrana. Zavist u tišini. Moj želudac je oduševljen. Tako dobro. Uklonit ću umak Susana. Skidam rukavice. Da, cure, čak mi vas je žao. Hoću li umrijeti od gladi? Sjajno. Krafna kupljena u trgovini. Obožavam ih. Ukusno. Da vidimo. Cure, ovo je jednostavno fantastično. Što gledaš? Što? Tako dobro. Upravo tako. Obična krafna. Nije strašno. Konobar, trebam svoj pribor za jelo. Halo, dobro, odrezat ću mali komad. Ne želim se zaprljati kao svinja. Uredno. U redu. Wow, jako je ukusno. Ne marim za manire. Želim to pojesti odmah. Odlično. Oprostite, cure, ali ovo je bilo uživanje. Što god kažeš, Chris. Wow, to je zlatni krafna. To ti treba. Da. Puno je ukusnije od svega što sam ikad probao. Kakav nevjerojatan okus. Ovo je pravo zadovoljstvo. Nancy, jesi li dobila sjemenku lubenice?
Pa, Ted, imaš polovicu lubenice. Možeš li to podnijeti, a Annie ima cijelu lubenicu? Tko će prvi počet? Ajde. Ted, počni! Da vidimo. O, tako je sočno i ukusno. Ne mogu stati. Jako je slatko. Jesi li vidio koliko brzo mogu pojesti? Gotovo je. O, nemoj. Anije, imaš neku čudnu lubenicu? Čekaj, to nije lubenica. To je torta s bombonima unutra. Još si sretnija. Pojest ću sve ove bombone odmah. Bit će lakše ako je razbijem. Super, sada ću sigurno pojesti svaki bombon. Oh, i sama lubenica je također vrlo dobra. Dakle, natrag na bombone. Svi su moji. O, da, vi, neću ih dijeliti s vama. Jedite svoje. O, moja sjemenka. U redu, probajmo. Uf, odvratno je, ali imam sjajnu ideju. Čekaj sekundu. Trebam odgovarajuću odjeću. O, da. Moja baka me naučila kako saditi biljke. Mogu se brzo snaći s košticom lubenice. Trebam lopatu i puno zemlje. Idem iskopati rupu? Oh, oprostite, dečki. Nisam to primijetila. Pa, natrag na vrtlarenje. Dakle, trebam posaditi sjeme i staviti ga u zemlju. Naravno, ne zaboravite na vodu. Da, biljkama je stvarno potrebna i trebamo malo strpljenja. Oh, što se događa? Raste li već? Šta? Ne može biti tako brzo. Wow, to je briljantno. Moja baka to nije radila tako brzo. Fenomenalno. Wow, to je lubenica, Nancy. Jeste li vidjele? To je ogromno. Upravo sam dobio ideju, prerezat ću je na 2 polovice. O, da, spremni. O, sranje. O, hvala ti puno. Lekcije karatea nisu bile uzaludne, ali vratimo se lubenici. Oh, kakva slatka i sočna lubenica. Ukusna je. O moj. Oh, wow. Nancy, jesi li toliko gladna? Doslovno je napala. O, Nancy, opet si dobila malo hrane. Ali Ted je imao sreće. Wow, Annie, tvoj Twix je tako ogroman da jedva stane u tvoje ruke. Ljudi, s kim bismo trebali početi? Ajde. Nancy, možda ti? Pa, dobro. Moj Twix je mali, ali mislim da je vrlo ukusan. Dokazat ću vam. O, prestani se smijati meni. Imam najukusniji Twix od svih. Oh, tako je ukusan. Jest ću male komadiće. Ne morate čekati na mene. O, da, nevjerojatno. Da, čekat ćemo te, Nancy. Ne žuri. O, Tede, jesi li dobro? Je li Nancy još uvijek jede? Idemo, Ted. O, ja ću se s ovim divom nositi puno brže nego Nancy. Ovaj Twix izgleda čarobno i miriše ukusno. Probajmo ga. Tako je ukusan. Toliko je ostalo. Tako sam sretan. I još malo. Riješio sam se jednog štapića. Nancy još uvijek jede. I drugi. Sad ću ga pojest. Ha, to je to. Wow, Annie, izgledaš kao žirafa. Tvoj vrat je postao tako dug. Ted, želiš li probati svoj? Jednostavno, kao pita. Riješio sam se pakiranja i... imam ideju. Pogledaj, sada sam tigar. Čemu se smiješ? Jesam li previše strašan za tebe? Tede, prestani se glupirati. Jedi. O, pa, nisi mogao biti ljubaznije. Iako, volim to. Moj omiljeni slatkiš. Dobro sam. Ukusno. Što je sljedeće? Wow, ovo su Juicy Drop bomboni s kiselim džemom. Ted ima mali paket, ali ne brini, Annie ima impresivan paket. Super je ukusno. Annie, imaš sreće. To je ogroman paket. Nisam ni znao da postoji. Ted, počni prvi. Pa, malo pakiranje, ali što onda? Okus se ne mijenja ni na koji način. Pokušat ću ti to dokazati.
takva beba. Sada ćemo namazati bombon s džemom i probajmo. Ukusno, ali... Nije dovoljno. Eni, tvoj red. Rado bih. Izvadimo ovaj bombon. Koliko ih ima? Imam ideju. Stavit ću sve slatkiše u zmiju i preliti ih slatkim džemom. Bit će kiselo. Wow. Evo ga! Savršeno. Želiš probati? Ne, to je samo moje. Neću dijeliti. Tako je ukusno. I ja želim malo. I imam ideju. Wow, tako ukusno. Čekaj, što? Nisam ništa napravio. Tako je. Izvoli. Ted, jesi li dobro? Da, nisi trebao ništa ukrasti. Wow, izgleda sjajno. Ova ogromna slastica je baš prave veličine za mene. Da. Ted, tako mi je žao. Što je s kiselim džemom? Wow, tako je ogroman. Stavimo ga. Volim sve kiselo. Spremno? Pa, krenimo jesti. Usta mi se cijede. Jako je ukusno. Volim to. Jeste li živi? Je li tako teško izvaditi to iz ogromnog paketa? Ovo je moj bombon. Nemoj ni pomišljati na to. O Bože! Anije, zašto me tako plašiš? Ne! Anije, jesi li živa? Kako ti se sviđa slatko na glavi? Ljudi, sviđa li vam se ovaj video?